Dobar dan, dobri ljudi, napravit ćemo nešto što do sad nismo pravili od ove prekrasne salate i malo gljive što mi je ostalo i tempea, a može da se stavi bilo kakvo vegansko meso, napravit ćemo lettuce wraps. Tu stvarno nema šta, znači najlaganije se pravi, uzmete jedan lep list salate i samo smislite koliko ćete toga lepoga staviti u njega. Znači, evo stavit ću ovako jedan komadić gljive bukovače, jedan komadić tempea i to je ovako jedan fini zalogaj za ukućane, prijatelje, neprijatelje, kogod vam dođe i ovako lepo naslažete na tanjir. I ako vas neko pita da li je bez glutena, definitivno je bez glutena. Evo ga. Ako neko kaže, joj, ne volim ja to sa sojom. Recite tim ljudima da je soja mnoge spasila i partizane i one koji nisu partizani. Soja, soja, nje. Evo sad, ovo su manji komadići. Pa ćemo napraviti manje komadiće gljive i tempea. Nije li ovo prelepo? Samo ako ovo nije prelepo, onda nisam ni ja lep. A svi znamo da sam ja jako lep. Šta sad? Evo ga. Tadao. I šta reći? Šta reći nego moram ti reći sve mi je veći. Predivan primerak.